po mnogo prijatnijem vremenu u odnosu na prvu trening utakmicu protiv Timočanina, Pirotski Radnički ugostio u subotu Topličani iz Prokuplja i ostvario ubedljivu pobedu 5-2. Iako su gosti rano poveli preko Kostadinovića, futboleri u belim dresovima bili su raspoloženi za igru, pre svih Đurović, i na kraju su sasvim zasluženo stigli do ubedljive pobede. Do odmora Đurović izjednačio na 1-1. U nastavku beli mnogo bolji. Lep gol za 2-1 postigao je Adžibaba. Posle prodora Đurovića, Lazarević je pogodio sopstvenu mrežu i povisio na 3-1. Gosti se nisu predavali. Iz prestrogo dosuđenog penala Stojković je smanjio na 3-2. Međutim, do kraja utakmice Filip Đurović je sa još dva lepa gola stavio tačku na ovu utakmicu za pobedu Radničkog protiv Topličanina 5-2. Prvo poluvreme je bilo malo teško za igru, imali smo jake treninge, teške su noge, tako da smo malo igrali brže nego što smo trebali. U drugom poluvremenu smo spustili loptu i iskoristili svoje šanse. Hat-trik, sjajne asistencije, štikle, danas je bio onaj pravi. Pa da, dobro treniramo, dobro radimo. Ekipa se već poznaje nekih 6 meseci, tako da je mnogo lakše za igru. Znamo ko gde se kreće, ko gde ide, ko šta radi, i sada je mnogo lakše. Pa jeste dosta teška utakmica, pripremni je period, kao što znamo, teške noge, treba da se uigramo, tako da sve će to biti kako treba. Evro gol, da prokomentarišemo i to. Pa drago mi da sam postigao gol, ali pre svega mi je bitno da je ekipa bila dobra, da smo dobro igrali i da ćemo pobediti na kraju. Trener Berih Lazarević istakao je da se kockice polako slažu i da se ekipa uigrava za nastavak prvenstva. Danas smo onako poboljšali tu efikasnost, neku koja nam je u prvoj utakmici onako falila, posle dobrih nekih onako izraženih akcija, nismo materializovali, danas smo to uspeli, mada je danas bilo opet dosta nekih situacija gde treba da bude bolje taj poslednji pas, da se pogodimo, da prepoznamo te neke situacije gde ne možemo da budemo ubojiti. Ali generalno treba biti zadovoljan, s obzirom da kažem, danas smo igrali bez Ristova, Petrovića, Aleksa i Kamenovića, da ovi igrači su onako puno u nekom trenažnom procesu gde su opterećenja ove nedelje bila najveća, tako da stvarno mogu da budem zadovoljan za sve kako se sve odvija. Već u sredu Radnički igra novu trening utakmicu. U gosti im dolazi Niški Sinđelić. Utakmica na terenu sa veštačkom travom počinje u 13 sati.